bolje neće naći. Mi smo Bad Book Girls, osnovane smo 34.2022. godine. Evo, ovim putem pozivamo sve one koje vole Dinamo, koje vole naše plave, koje žele biti onaj gromoglasni glas, podrška našim bojsima na tribini. Nikakva konkurencija, nego podrška. Dođite, pridružite nam se, mi smo ženska navijačka udruga, prva na ovim prostorima, prva u Europi i ovo s ponosom vas pozivam. Dođite, pridružite nam se. Zagreb!